Grad Pirot ima sjajnu saradnju sa preduzećem koridori Srbije. Tokom prošle godine sanirano je nekoliko važnih putnih pravaca, od Sadikovog bunara do Blata, od Sukova do Trnskih odorovaca, put od Knjaževačke ulice do Sopotske petlje. Rađeno je u selu Rasovci. Koridori Srbije su u skladu sa ugovorom ovih dana nastavili radove u tom selu. Počeli su radovi u selu, kroz selo Rasovci. Prošle godine smo imali od manastira u Rasovcima do sela, da je rađen asfalt i postavljanje jedan sloj asfalta. Ove godine bi trebalo da, da bude završen taj drugi i asfalt kroz celo selo. To je, mi imamo stvarno, kao što ste vi rekli, odlično se sa koridorima. Sad je nov direktor Nantić, on je moj predsjednik partije Srbije i potpisnik Stručke partije Srbije i očekujem da ta naša saradnja koju smo imali s bivšim direktorom se nastavi. E, ono što su ljudi obećali prošle godine, dosta toga su radili. Završen je nadvožnja kod Sopotske petlje koji uskoro treba svečano da se pusti u saobraćaj, a koridori Srbije će raditi još nekoliko putnih pravaca. Što treba da se još završi što se tiče koridora, to je asfaltiranje od malog mosta pa do 600 km do, do Kitke. Tu treba da bi novo slovo i asfalta i ja očekujem da to ove godine bude to je završeno. Radi se i put koji radi podizvače drubovi AD, од Славиње према Буљев долу таму, то, то е пут Р-221, е пут кој иде кроз Засовеца, онда преко Калне, Књаржеца до Крушевца завршава таму преко Сокобање, и тој е, врло, врло битен пут, јер ако знамо да на Старој Плани веќина туриста, оси наши сад кои се били своји бугари, па би тај пут био споен, значи тај пут Р-220 од Димитрова да па до Пирота, preko visoka. Jedan od resora koje Panajotović pokriva i briga o selu u eri epidemije koronavirusa, Važno je istaći da je u Pirotu počela vakcinacija i u selima. U nedelju bit vakcinacija u Cerovi, idemo redom, ljudi koji se prijavljuju, posle toga biće će ima dosta ljudi koji su zainteresovani, koji su poslali ove spiskove preko mesta zajednice, a mi smo to prosledili Domu zdravlja i Domu zdravlja normalno je čestitevna i stvarno rade ljudi svoje posao kako treba. Predserova je rađena vakcinacija u selu Temska, a u toku je prijavljivanje preko mesnih zajednica meštano ostalih sela. Akcija vakcinacije u selima je izuzeto značajna ako se ima u vidu podatak da u selima žive uglavnom staračka domaćinstva.